Dobroveče, večeras je trebalo da ovde budu Nebojša Čović i Dušan Vujošević i sve što treba da bude, to i bude. I večeras emisija Utisak nedelje. Dušan Vujošević, dobroveče. Dobroveče. Nebojša Čović, dobroveče. I sad ja moram da se unapred odreknem svih tenzija. Dakle, razgovarali smo malo pre i rekla sam da imam utisak da sam najavila da su Obama i Putin ovde da bi veće uzbuđenje pripalo Nebojši Čoviću i Dušanu Vujoševiću nego Obama i Putinu. Dakle, ovo što se večeras desilo ispred studija 92. se nikada nije u ovih 20 proteklih godina desilo. A zašto se desilo? Nemam pojma. Dakle, ono što ja mogu sad kao benigno da kažem, jer sve što imam da kažem je osetljivo, je da večeras u emisiji Utisak nedelje razgovaraju Nebojša Čović i Dušan Vujošević, dva bivša partizanovca. Dva bivša partizanovca, Dušane. Dakle, šta sam htela time da kažem? Nisam Dušan, nego Duško. Dobro, Duško. To dobro bio taj neki period, kad smo trenirali u jednoj ekipi u sekciji košarkaškog kluba Partizana na Kalemegdanu. Smo imali 15-16 godina. Trener je bio Branko Jokić. Otprilike je taj kriterijum bio da je u to vreme Zvezda imala daleko bolje ove te mlađe selekcije. Zdravko Kubat je radio sa tim Zvezdinim igračima, on je čovek koji je trenirao i Slavnića, Zorana i Dragana Kapidžića, tako i oni su bili neuporedivo jači i to što smo bili u Partizanu ne mora znači da smo partizanovci. Ja i ja sam partizanovac, znači kad nigde ne radim, a umeđu vremenu sam postao, ali jednostavno tamo je bila mnogo strožija selekcija. Oni su nas, na primjer, to je generacija gde su igrali, na primjer, Rade Vukosavljević, sin tadašnjeg ekonoma Brke, koji je 59. godište, a koji je, na primjer, sa 57. igrao evropsko prvenstvo juniorsko u Španiji, gde je naša reprezentacija tadašnje Jugoslavije bila prva, i gde je on, kao dve godine je mlađi od izlaznog godišta, proglašen za najbolje igrača Evrope. I bio je Goran Bjelica, na primjer, sadašnji služaj. I bio i Nebojša Čović. Pa bio je, jeste, ali kažem, mi smo bili puno slabiji. A ti, jeste se družili? Onako, mislim, najnormalnije. Šta znači? Normalnije nego danas? A to da, sigurno. Najbolje sećate toga? Sećam se toga. Pa to je... Imali smo 11-12 godina, evo. Pa kako sad... Duško kaže 15-16-17? 14-15. 11-12 godina. To je bila neka pionirska selekcija. Više ide na 12, ajde, da se ne sporimo oko toga. I to je bila pionirska selekcija Partizana. U to vreme prošli smo tu pionirsku selekciju, posle smo nastavili i u kadetskoj selekciji, tačno bio je Branislav Jokić trener. Nešto malo je bio i pokojni Reba Ćorković i malo se pojavljivo i pomagao i Toša Lazić. Pa i nismo bili ni loši ni dobri. Jeste bila Zvezda tada bolja. Jeste Zvezda bila bolja. Ali ko je bio gori od vas dvojice? Ko je bio gori? To nije korektno pitanje. Pa što to je korektnije nego ko je bio bolji? Ja mislim da su to pitanja... Ok, možemo da ih analiziramo, ali suviše smo bili mali da bi merili ko je bio bolji i ko je bio gori. Mislim da sam ja nastavio posle toga da igram, doduše nisam bio u Partizanu. Gospodin Vujošević nije nastavio da igra, ili je nešto nastavio malo, ne znam, to tačno ne znam. Ok, bili su korektni odnosi kao među svim klincima. Ja nisam bio nikada partizanovac i nisam nikada navijao za Partizan, niti bih navijao, a bio sam za Zvezdu, ali nisam bio nešto posebno porodično, tradicionalno vezan u smislu ne znam kakvog velikog pritiska. Znači, bilo je sasvim normalno neko... Kad ste poslednji put vas dvojice razgovarali? Kao ljudi, što se kaže.
Kad ste posljednji put jedan drugom pružili ruku? Mene pitate? Da. Ja mislim da je to bilo negde krajem 2002. Početkom 2003. godine. Kada je gospodin Vujošević posle toga postavljen za trenera reprezentacije Srbije i Crne Gore. Tačnije, kraj 2003. i početak 2004. godine. Mada smo i pre toga imali interesantne periode. Interesantne u smislu da se nikada nismo slagali, niti ćemo se slagati. Kada je košarka u pitanju, kada je biznis u pitanju, kada je život u pitanju, kada je pristup generalno svemu onome šim se susrećemo u pitanju. Kad ste predstavili, govorite dobar dan, zdravo, čao. Evo, neka gospodin Vujošić kaže. Pa kaže tri po vašem sećanju, pa će onda on. Pa mislim da je to bio taj period. Posle toga smo ušli u... Jesi nešto bilo desilo ili... Pa uvek se dešavalo. Pa šta se desilo važno kad ste ukinuli te pozdrave? Pa prosto, ja sam prepoznao fenomen Duška Vujoševića možda ranije nego mnogi drugi. I na tom fenomenu mu nikada nisam davao za pravo i nikada mu nisam popustio. I kad smo imali relativno korektne ili normalne odnose, a i kad nismo imali korektne odnose. Neka poslednja naša komunikacija, koja je čak možda bila i korektna, normalnim rečnikom, se dogodila u onom uzbudljivom Kragujevcu, prošle godine. To je bilo poslednje? Ovako da smo se direktno videli. I da smo relativno bili blizu jedan drugog. Možda čak bliže nego sad. I? Ništa je bilo. Ništa. Pitali ste me kad je bila poslednja komunikacija. Kad je bilo poslednji put? Dobro, vidim da neću dobiti odgovor, pa... Pa ne, nema tu šta da se krije. Zašto ste prekali da govorite zdravo, čao? To druže iz Partizana, kad smo bili mali, kad ste rekli, sad više nismo mali, sad smo veliki i neću ti više nikad u životu reći dobar dan. Kad je to bilo? Kad smo to obećali. Kad ste vi sebi to obećali. Kad ste mu ukinuli pozdrav, eto, ako možemo da dođemo do odgovora. Znate kako, posle svega ovoga što se događalo, posle svih uvreda, svih napada, nekorektnih. Možda se vi sećate bolje. Kad ste ukinuli Čoviću pozdrav? No, znači, mislim, van toga nekoga poznanstva, stvarno, to je bilo, ja mislim, što je nebitno tamo, negde oko 14. godine, 15. kad se igralo zajedno u Partizanu. Sećam sam bio u Italiji, u Brešti, se radio i povremeno sam se čuo, ne povremeno, često sam se čuo sa Goranom Bjelicom, našim drugom iz toga vremena, mojim drugom iz toga vremena i sve. On je najčešće išao kod Kapidžića u galeriju i tamo jako je zvao za Brešu, govorio kad će vam se vidimo, da bi mislio da priča s nekim iz Beograda i tako dalje, da mu ne pravi račune. I onda je on meni taj put rekao, znaš ko je postao gradonačelnik Beograda? Rekao, ko? Čova, sećaš Čove, onaj dečko iz Železnika koji je ono, i meni je setio, bilo drago uvek kada neko koga poznajete pravi neki uspeh od tuđeg dobra, možda vam bude samo dobro, tuđeg zla, samo zlo. I dobro, stvarno su ti posle odnosi išli onako što Nebojša kaže, bilo je i ranije tih turbulentnih nekih perioda, najčešće vezano za sukobljene interese oko različitih klubova koji su vođeni. A ova tenzija je počela kad sam se ja vratio u Partizan, a Čović je bio u Zvezdi, gospodin Čović je bio u Zvezdi i posle nekoga članka, mislim da je u Kuriru bilo, ne mogu tačno da je on u nekoj najavi sezone koja predstoji, rekao, naslov je izvučen, dobro uvek ono, ali je naslov izvučen iz teksta, hvatat ćemo za gušu. Znači da neće da dozvoli da se titula Zvezdi otima i hvatat će otprilike u nekom kontekstu sudije za gušu. Ja sam tu odgovorio sam možda sa neke današnje iz današnje neke perspektive i
malo možda oštrije replika bila nego što je, mada je to već bio, da taj poziv, mislim, hvatat ćemo za gušu koga. Znači, pritisak na sudije, umjesto sudijska organizacija da se oglasi, da traži određene stavove i prosto da se zaštite i takmičenja svega i od nekih pretnji i pritisaka, oni su ostali nemi, ja sam odgovorio dosta oštro i od tada je krenulo. Od tada je krenulo ova zadnja, najinteresantnija etapa. Ako sad vidite obojica da reklame već onaj nam javljaju uvoliko da mora, ali ako vas sad zamolim pre te reklame i odmah posle reklama počnemo da govorimo o onome što je suština. Je suština, ali ako je moguće pre reklama da vi kažete Nebojša Čovića dobroveče, što nismo videli večeras. Je to moguće? Da ga pogledate i da mu kažete dobroveče i obrnuto. Je to moguće? To ja mislim da smo se pogledali. Pa dobro, ajte, ako mislite... Šta sad, glumite mirovnu misiju. Samo da ispravim nešto terminološki. Pa dobro, ajte, jeste u stanju da ga pogledate i kažete dobroveče? Samo malo. Nisam ja rekao hvatat ćemo se za gušu, nego hvatat ćemo se za vrat. I namerno sam to rekao, zato što je već godinama taj fenomen Duška Vujoševića u našoj košarci prisutan u smislu ne samo pritiska na sudije, nego na sve. A njemu inače hvala što mu je bilo drago kada sam ja postao gradonačelnik. Ja mislim da sam tu dragost opravdao i prema Partizanu i prema Zvezdi kao gradonačelnik Beograda. Pomogao sam im onoliko koliko sam mogao. A inače nekakva insistiranja sad vaša. Ne, uopšte ne insistiram, samo pitam je moguće. Dobroveče, gospodine Vujoševiću, dobroveče, gospođa Olja. Sve ok. Možete vi ovo isto ovako. Dobroveče, gospodine Čoviću. Dobroveče. Bolja, s vama sam se već pozdravio. Hvala vam, idemo na pauzu. Dakle, obećali smo to, hajmo da vidimo u čemu je zaista suština spora. I, dakle, šta je utisak, ko je prvi počeo, evo, nešto smo čuli u uvodu, ali ono što spekulacije čini se da, Duško, vi ste prvi počeli. I ove silne, videla sam neku dosta zanimljivu montažu neke vaše konferencije za štampu, koja nije montaža, gde su vam stvarno izvukli samo to koliko puta u roku od 30 minuta izgovorite Crvena zvezda. I u čemu je problem? Šta je vaš problem? Sada ću da vam kažem. Znači, ne slažem se s tom vašom konstatacijom da sam prvi počeo. Dobro. Rekao sam i gde je konkretno počelo, da je počelo s tim tekstom u novinama, a i sad dobijam potvrdu da sam dobro reagoval, to se odnosilo na mene. Ali, što se tiče montaže, konferencija je trajala sat i po, i tema je bila odnose između Crvene, pošto sam ja i predsjednik Jugoslavenskog sportskog društva Partizan, osim toga što sam prevashodno trener Partizana, evo i ja i na ovaj večerašnji emisiju dolazim direktno s treninga, imali smo trening do 8 i sve, ali i na toj konferenciji za štampu ja sam došao iz jedne situacije u klubu kad mi, znači klub koji igra i Euroligu i Jadransku ligu i sva ova domaća takmičenja i reprezentuje i ovaj grad i ovu zemlju, praktično su mi rekli u klubu da nemaju para za put u Krasnodar. Avijanski kart i hotel, pošto se tamo ne plaća reciprocitet sa ovim Rusima, jer oni, pošto su hoteli tamo dosta skuplje nego ovi ovde, CSKA i Lokomotiva, ne rade po principu reciprociteta, da mi njima platimo hotel u Beogradu, oni nama tamo, nego da praktično tamo moramo da imamo pare da platimo direktno. I došao sam tu na konferenciju, da vam ne pričam koliko već igrači nisu plaćeni, koji krvavo onako rade i jednim gestom ne pokazuju tu neku situaciju. Ja sam onako, kako vam kažem, dosta iritiran, došao na tu konferenciju i ispričao kako je naše finansijsko stanje i u tome nekom kontekstu i poredio odnos države kad je u pitanju
fudbalski klub, odnosno sportsko društvo Crvena zvezda i Jugoslovensko sportsko društvo Partizan i njegovi klubovi. I normalno, prvo trajala je sat i po priče, ako se o tome priča, možda je opet previše puta to ponovljeno. Dobro, hajte se ne vezimo za to, čini se da nije ovo jedini primjer, ja sam vam navela ovo, a čini se da nema ni jedne vaše konferencije štampu, da ne bismo mogli da uradimo sa montažom, to isto, i da mi je Zvezda negde opsesija, ali hajte da preskočimo sad te psihološke analize. Ako mogu, pre nego što... Izvinite, molim vas, ako mogu da odgovorim na pitanje vaš, znači suština, u čemu je suština s moje strane, suština problema? Znači, ovako, sponzorisanje fudbalskog kluba ili klubova ide od strane države preko javnih preduzeća. I to nema puno tih javnih preduzeća, to je Telekom, to je NIS ili Gazprom, jer u jednom delu je država vlasnik toga Gazproma, eventualno Dunav osiguranje. I da vam kažem ovako, znači kad je u pitanju... Da vas prekinem ja sa vrlo konkretnim pitanjem. Ali prekidate me tamo gde je suština problema. Na suštini vas i hvatam to. Samo mi kažete koliko ste dobili para. Dakle, ono što mi u javnosti znamo, to je da ste dobili 2 miliona evra. Opet vi me prekidate, pustite da vam ispričam. Pa kažete mi koliko je ta cifra, koliko ste dobili. Znači ovako, poređujemo koliko je sponzorstvo klubova... Ne, pitamo koliko ste dobili u ovoj sezoni para od države Srbije. Koliko vam je Vučić obezbedio sponzorstvo klubova? Suština je ovdje. Jeste dobili 2,5 miliona evra ili niste? Ne, ali suština je sledeća. 2011. godine, ne znam, može li da se približi? Može, sigurno, da. Znači, vidite, Branko Radunko, tadašnji direktor Telekoma, objavljuje da je potpisano najveće sponzorstvo u istoriji jugoslovenskog sporta i da se fudbalskom klubu Crvena zvezda daje godišnje 3 miliona evra svake godine od 2011. pa 4 godine iza toga. To se desilo posle u jednom periodu kada su zvezdini navijači, koji su brojni od Partizanovih, neprestano skandirali na utakmicama Borisu Tadiću ubij se i spasi Srbiju i tako dalje. On je Đilas ga je doveo kod Vesića na stadion, šutirao je penale i posle toga je potpisano to najveće sponzorstvo u istoriji sporta srpskoga. Šta hoćete kažete? Reći ću vam, hoćete li me pustiti 5 minuta? Ja ću pustiti gospodina Čovića bez upadanja ikome u reč. Ali da se dogovorimo da... Nema šta da se dogovorimo. Nema formu konferencija za štampu na kojima možete pričati u nedogled. Ja ću početi da... Ja ću tebi isto da... Ne. Ja svodim sve na pitanje. Ali neću da upadam tebi u reč, niti ti mene nemoj da upadaš u reč. Ne, nemoj, gospodine Vujoševiću, daleko smo od... Nemoj da mi upadaš u reč, čoveče. Od komunikacije na ti... Nemoj da upadaš u reč, budi pristojan, ne u formi, nego u suštini. Imate 2000... Imate... Godinu dana pre toga se objavljuje... Gospodin Čović objavljuje prošle godine u žurnalu da je 2010. sa ovim NIS-om, odnosno sa Gazpromom, potpisano sponzorstvo na 4 miliona godišnje zvezdi i da je to sponzorstvo od prošle godine juna povećano za 500.000. Znači godišnje 4 miliona. I sad vi kad saberete samo ta dva sponzorstva, imate, izračunajte koliko je to godina prošlo, s tim što je Telekom od decembra ove godine... Šta je suština, Duško? Suština je u parama, što oni dobijaju 15 puta više nego mi od države. Jel je... I čekite, ako ja pitam, jeste vi dobili 2,5 miliona, vi kažete... Nismo, milioni 700. Evo, doću vam tačno koliko smo dobili. Ako su oni dobili 15 puta više, koliko su oni onda dobili? To je dosta skandalo. Sportsko društvo, Zvezda, fudbalski klub ili košarkaški klub. Oni su dobili 1,5 miliona od države. Košarkaški klub, od države. Ali sportsko društvo, fudbal, Zvezde, je dobio 15 ili 20 puta više od Partizana. Jer je
Jel je Telekom? Samo još ovo da vam kažem. Stanite, Telekom je... Stanite, to ćete mi reći malo kasnije. Dobro, reći malo kasnije. Izvolite. Prvo... Niste me pustili da završim uopšte. Pa da završit ćete, imaju još dva sata. Dobro. Ali sam vas pustila sedem minuta da govorim. Završim, pa da on replicira na nešto završi. Ajde, završite. Prvo. Znači, Telekom je od prošle godine još dao preko Arene 1.200.000 za televizijska prava fudbalskom klubu Crvena zvezda za neke televizijske prenose buduće godine, u sljedeće godine, a te pare su već uplaćene. Pa je Dunav osiguranje ukinulo sponzorstvo Partizanu košarkaškom klubu zbog toga što je u teškoj financijskoj situaciji, a dalo je 400.000 u jednoj donacije fudbalskom klubu Crvena zvezda 26. decembra prošle godine. I ukupno, znači, u tih zadnjih 4-5 godina, oni su dobili jedno 15-16 miliona. Na drugoj strani, fudbalski klub Partizan je dobio 2010. 800.000 evra od EPS-a i dobio oko 200.000 u dve godine od Dunava. Znači, milion za tih 7 godina. Za to vreme Zvezda dobila preko 15 miliona. Odnos države. Vi ne možete danas se bavite sportom vrhunskim ako nemate materijalnu osnovu i materijalnu bazu. Odnos države je prema Partizanu u tom financijskom smislu koliko dobija neuporedivo. Ne možete uporediti. Vidite, sredstva, to su činjenice koje stoje. E sad... Dobro. I budite sad ljubazni i trpite Čoviću ovoliko dugo koliko on trpeo vas. Pa sigurno, naravno. Gospodin Vujošević neće prekinuti i da hoće. To je pod jedan. Pod dva, malo pre, u onom prvom obraćenju sam čuo jednu rečenicu koja je ovako interesantna gospodina Vujoševića, da je on priznao da je preterao u odgovoru na ono što sam ja rekao, hvatat ćemo se za vrat. To je super. I odlična je konstatacija. E sad, idemo na konkretne stvari. Znači, idemo na financije. Prvo, čini se da je to suština. Tako je. To je suština i suština je da objasnimo taj fenomen generalnog ponašanja stalnog napada na državu. Znači, za vreme SPS-a napadani su i SPS i ostali, onda su se tu uklopili Dačić i Boriša Vuković. Nakon dolaska DOS-a napadan je i Đinđić, pare, pare i samo pare. Nakon odlaska Zoranovog, napadan je i Boris Tadić. Kako je otišao Zoran? Nemojte, molim vas, gospodine Vujoševiću, da me prekidate. A, izvinjavam se. Gospodine Čoviću, izvinjavam se. Odlično. Lepo je kad se izvinjavate. Eto. Lepo zvuči. Napadan je posle toga svaki sledeći premijer i svaka sledeća vlada je napadan. Znači, to je koncept koji je postavljen po sistemu ne kluba. Znači, ja nemam nikakav problem sa Partizanom. Niti sa Partizanom i navijačima. Mi imamo problem sa... Generalno ja imam problem, mada nije moj lični uopšte, kada prepoznam jedan fenomen koji je postavljen, stalno pritiskaš i pričaš o parama, a nikada ne polažeš računa. A uzimaš pare od države. E sad, pošto ćemo se stalno vrtiti oko toga, jer to je ključna tema, jako je važno, kada pričamo o parama, da budemo konkretni. Možemo od vas da dobijete konkretan odgovor? Možemo da budemo konkretni. Koliko je dobio Partizan, koliko je dobio Zvezda? Možemo da budemo konkretni i ja ću prvo da odgovorim na nešto što nije istina. A Crvena Zvezda je da, vi ste u pripremi emisije verovatno videli da je Crvena Zvezda sve postavila transparentno. I ja to pričam za košarkaški klub i nemojte, molim vas, da me prekidete. Ne, neću. Pokazala sam vam da, videla sam. Vidim da ste krenuli. Polako. Ne, to samo sam vam pokazala da, videla sam. Znači, Crvena Zvezda je dala sve svoje podatke transparentno. I košarkaški klub, a tek fudbalski klub, koji ima radnu grupu, koja je napravila ovakvu knjigu, presek financija od 1991. godine, pa na ovam. Kompletno, po svim godinama, i dijagrami i tako dalje, a nakon toga su ušli i organi uprave kriminalističke policije koji su radili nešto više od godinu dana. Mislim da su bili u Partizanu, mislim da su završili svoj posao i mislim da ćemo uskoro imati epiloge toga šta su tamo ljudi radili i šta su sve našli i u fudbalskom klubu Zvezda i u fudbalskom klubu Partizan. Šta to znači? Netačna je stvar da je Telekom
Crvenoj zvezdi, fudbalskom klubu Crvenoj zvezdi sipao ne znam kakve pare. Ono što je apsolutno tačno kada je Crvena zvezda fudbalski klub u pitanju, malo ću da se dotaknem fudbalskog kluba, to je da je 17. juna 2011. godine potpisan ugovor između fudbalskog kluba Crvena zvezda Telekom i između fudbalskog kluba Crvena zvezda i Telekoma na 239 miliona i 200 hiljada dinara. Taj ugovor se otplaćuje sponzorski na mesečne rate koje su pod 5 miliona i 200 hiljada dinara mesečno. Od 1. 7. 2011. godine je počela otplata, ide u 46 rata, znači traje 3 godine i 10 meseci. Ono što još na to treba dodati, to je da je Crvena zvezda, fudbalski klub, napravila, pročitat ću vam i taj podatak, napravila projekat, paralelno sa ovim ugovorom, fudbalski klub Crvena zvezda je napravila projekat zvezdina tarifa, prodato je 700.000 prepaid kartica po 200 dinara. Takođe, više od 8 miliona dopuna po posebnim prosečnim cenama od 100 do 150 dinara. I zaključeno je 13.000 postpaid ugovora. Bruto prihod Telekoma od tog posla u ovom periodu je više od 21 milion evra. A ako uzmemo da je ovde Zvezda dobila, hajde, 2 miliona i 300 hiljada evra ili dobija sukcesivno, što je asignacionim ugovorom vezano za vraćanje kredita Banka Intezi, onda znači da je Crvena Zvezda obezbedila 21 milion evra Telekomu iz direktnog posla, to je posao marketinga, jer ni jedan predsednik Crvene zvezde, za razliku od predsednika Partizana, nije rekao šta će Crvenoj zvezdi marketing. Kao što su u Partizanu rekli, šta će nama marketing, pa svi znaju ko je Partizan. Pa naravno svi znaju ko je Partizan. Udariš po državi, udariš po funkcionerima, oni koji ti se odupru, e, onda i građaš lično, pokušavaš lično da ih diskredituješ, te su mali, te su banda, petočlana, da je opet laž, nije petočlana banda, nego četvoročlana. Nemoj da mešate Tanju Pešić. Mislim na privremeni organ grada Beograda. Vratit ćemo, doći ćemo i na to. Jedan od tih članova je, samo sačekajte, jedan od tih članova je i gospodin Siniša Mali, koji je predsednik upravnog odbora komercijalne bande. Komercijalne banke. Pa dobro. Izvinite, ali ću ostati zabeležiti. Ne, ne, ne treba, možda je moj lapsus, nema nikakvih problema, ali... Freud teoriju lapsi. Da, da, interesantna je ta Freudova teorija lapsusa, ali to nije daleko od istine. Kad se pogleda koliko je para dobio Partizan, košarkaški klub od iste komercijalne banke i gde je čovek obezbedio kao predsednik upravnog odbora i pare i garanciju za Evroligu i na kraju je nazvan banditom. Ali da se vratimo na konkretne stvari. Molim vas, slušali smo epizodu. Znači, Telekom Srbije. Telekom Srbije. Rekao sam vam za fudbalski klub. I još ću vam reći. Telekom Srbije, Crvena zvezda se zove Crvena zvezda Telekom. Je košarkaškom klubu Partizan od 2001. godine do 2014. do danas, ajde, uplatio 3.996.148,88 evra. U prošloj godini 700.405,73 evra. U 2014. 51.789,80 evra. Činjenično se smanjuje. Ne, molim? Činjenično se smanjuje. Ne, ne, tek je počela 2014. godina, a vi ste nestrpljivi, treba još da im uplati 45 miliona. A mi se zovemo Telekom, a mi smo stalno kao Crvena zvezda napadnuti, a oni nikad izađu sa svojim bilansima. Izvalite. Ne, nismo još završili. Komercijalna banka je u poslednjih 9 godina uplatila Partizanu 1.765.000 evra. Dunav osiguranje, koje je malo prepomenuto, je uplatilo 155 miliona dinara. U 2013. godini je uplatilo 18 miliona. Ajmo po godinama. 2009. 2 miliona, 2010. 48 miliona, 2011. 42 miliona, 2012. 45 miliona, 2013. 18 miliona. Crvena zvezda, fudbalski klub. Kome? Vama, Partizanu. Košarci ili fudbal? Vama, Partizanu. Pa vi ste predsednik Jugoslovenskog sportskog društva. Samo da ne mešate zbog ljudi. Pa vi ćete nam razvrstati koliko ste dobili para. Dobro, dobro. I nemojte da nam prekidate.
Crvena zvezda je dobila 34 miliona dinara. Fudbalski klub. Da, sirota. To je propalo laži da smo dobili 10 ili 15 puta više. NIS. 15 puta više ste dobili. NIS koji se pominje. NIS koji se pominje je uplatio Partizanu. Košarkaškom klubu. I ovo se najviše odnosi sve na košarkaški klub. Jer fudbal i ne dobija puno para od države. I nikada nije ni dobio. Ne, ne. 3 miliona evra. Od sezone 6-7 do zaključno 13-14. Napadana vlada Srbije, ova posljednja, je obezbedila Partizanu od NIS-a 800.000 evra. A interesantan je moment kako je potpisan ugovor između košarkaškog kluba Partizan i NIS. Pre privatizacije ga je uterao Boris Tadić. Možemo da pričamo po ajde, godinama, stani. Samo malo, Olja, molim vas. Crvena zvezda od NIS-a, pa to je najvažnija tema emisije. Crvena zvezda od NIS-a nije dobila ništa. I još samo jednu rečenicu. Gazprom, pa to je suština. To je suština. Jeste suština, Gazprom, da o tome možete razgovarati. Pa, ne možemo razgovarati ako ne raspolažemo ili ne želimo da raspolažemo istim podacima. Gazprom Njeft je ruska firma. To nije srpska firma. NIS je srpska firma. Crvena zvezda dobila nula. Čak su je zabranjivani ugovori za vreme Borisa Tadića. Postoje svedoci za to. Postoje svedoci. Gazprom Njeft je sponzor Crvene zvezde. Ali on ruska firma, on je isti sponsor Crvene zvezde kao i Šalkea, kao i Zenita. Zašto je sponsor Crvene zvezde? Pa zato što je prepoznao brend Crvene zvezde na Balkanu. Kao jedan od najjačih brendova. To je njihova marketinška služba bukvalno prepoznala. To su činjenice, to su podaci apsolutno tačni. Ko ne veruje, može da ode da ih proveri. Ne, ne, ali dobro... Izvolite, vi ih imate isto koji mi. Ne, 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 da relativizujemo stvar, znači da pričamo činjenicama. Pa evo, tu ste zato da uporedite činjenice. Naravno, treba pričati isključivo o činjenicama. I prvo, da je Telekom toliki sponsor Zvezde, pri tome ne treba prenebregnuti taj ugovor Arene, 1.200.000 neka buduća televizijska prava, što povećava za 1.200.000 i to... Oko 3 miliona, to je godišnja, znači puta 4 godine, to je 12 miliona. Netačno, ovo je ukupan ugovor Telekoma na 239 miliona dinara. Ne, to je godišnje. Netačno, to je laž. To što pričate, gospodine Vukočević, to su činjenice, evo ovde, pogledajte. To nisu činjenice, pokažite ugovor. Pokažite vi ugovor, pokažite vi ugovor. Znači ono što vi kažete, to je tačno. Pa zato što vam pokazujem argumentovano papire. A vi imate još jedan model. Znači to je godišnje. Nemoj da me prekidate, nemoj da me prekidate. Znači ja govorim sad, moće da prekidaš, znaš da te prekinem, jedno da bit će u direktno. Evo priđemo ko Džajić što ti prišao. Pa šta je problem? A šta je problem? Opet prostakluk. Misliš da se neko plašite? Prostakluk. Ne, nego ti misliš da možda manipulišeš i da prekidaš. Ja sam tebe saslušao fin. Sa vama uopšte ne manipulišem i uopšte ne želim da se upuštam u vaše blato i prostaklike. Ok, ajmo da čujemo. Ma ti si vre moralni gmizavac vre, mislim vre. Čoveče, ti pričaš o blatu. To mi je referenca kad jedna baraba belosvetska može tako da kaže. Prvo... Čoveče, ja tebe nisam prekidao jednog momenta dok si pričao. Pusti mene, završim, ja ću tebe da pustim. Samo se ponašajte normalno. Jer niko vas se ne plaši. Da, da. Niko vas se ne plaši. Pa što bi mi se plaši? Za mene ne stoji ni Vučić. Pa prekite sad u emisiji. Pa ovo ovako, jedan na jedan. Pa i tu bi loše prošlo. Da ću da vidimo pred publikom. Možemo, kad god hoćete. Pa evo sad. Evo ja sedim, tu sam. Ti sediš. Znači, radi se o jednoj godini Telekomu ugovor. Primitivac, običan. Moralni gmizavac. Ovde ste svedok da ja ćutim kad on priča. Ne, ne, ali sam svedok i toga da ne možemo da čujemo sada odgovor na ovo što smo čuli. Da, ajmo da vidimo stvarno koliko je Partizan dobio, koliko je dobio Zvezda. Čuli smo malo pre argumentaciju da ste dobili 100 puta više od Zvezde. Ajmo da vidimo to tačno. I vi imate kartije i čovjek ima kartije. Šta kažu vaše? Pogledajte, mislim, možda mogu službe neke da ustanove. Razumete, da uzmu ugovor i sve. Ja ono što tvrdim, da je Telekomov ugovor godišnje 3 miliona, da je povećan za 1.200.000, fudbalskom klubu Crvene zvezde, da je povećan za 1.200.000, još preko ovih prava arene, da
gospodin Čović kaže da je to odrađeno, da je Telekom dobar jer su navijači Zvezde preko pripejti kartica i tako dalje, da je Telekom iskansirao. Ispada da navijači Partizana ne koriste usluge Telekom. Šta bi bilo kad bismo mi preporučili njima da promene operatera za internet, za mobilne telefoni, to, da vode računa gde sipaju gorjevo i tako dalje. Jer se ovako ispada da oni svojim parama finansiraju Telekom koji finansira Zvezdu. Telekom i Gazprom. Gazprom je firma gde država ima 50% svoga, nešto manje od 49% svoga vlasništva. A taj sponzorski ugovor sa Zvezdom je napravljen u momentu kada je Gazprom postao vlasnik NIS-a. Postao je vlasnik NIS-a za 400.000 kupujući sva ona naftna polja i u Vojvodini i u Angoli i tako dalje. Prošle godine imao zaradu 500. Škundrić je bio resorni ministar i kao jedno od protivusluga za takvu veoma povoljnu trgovinu je bilo to da se Zvezdi izađe sa takvim ugovorom. To je odrađeno na takav način. Znači, to je direktno iz države odrađeno. Znači, u vreme Škundrićevog ministarstva tim sektorom energetike. Ja ne pričam. U redu, ali samo da vas pitam ovako. S kim ste vi u sporu? Jeste vi u sporu sa Čovićem, sa Telekomom, sa NIS-om, sa Vučićem? Ko odlučuje koliko para ide kome? Dakle, možemo da čujemo tu jednostavnu stvar. Pa pre svega sa državom smo u sporu. A država je ko? Država je... Mi ono što tvrdimo. Znači, za vreme... Da vas pitam najotvorenije. Vi mislite da ovo zavisi od Vučića. Da li, ne sada, nego da li proteklih 50 godina status jednog kluba zavisi od toga za koga navija onaj koji u tom trenutku na vlasti? Jeste vi vodite bitku sa Vučićem ili s kim? Pa zavisi od čoveka. Razumete? Znači, zavisi od čoveka. Može neko bude predsjednik. Evo, vi navijate za Zvezdu, ali ja verujem da ćete biti objektivni u ovoj emisiji. A da je, na primjer, tamo teška reč, ne bi išla na taj teren, jer čovek navija za Zvezdu i nije objektivan i pripremio bi drugi teren. Prema tome i predsjednik možda navija za Partizan i za Zvezdu, da ima neke simpatije, a koliko će da to stavi u funkciju Partizana ili Zvezde, opet zavisi od ličnosti. Ali ono što je činjenica... Ja vas pitam šta se dešava, s kim, u čemu je spor? Sad ću vam reći. Znači, činjenica je da je u vreme Zorana Đinđića opet Zvezda imala, da je on, kad je u pitanju košarkaški klub Crvena Zvezda, koja je bila pre toga u teškoj situaciji, postavio svoja dva prva operativca, Vesića i Žiku Anđelkovića, direktno u košarkaški klub, i da su oni tu puno pomagali finansijski na svaki drugi način, da je i ta Zvezda bila favorizovana. Posle toga je došao Zoran Živković, koji je bio isto zvezdaš i dva puta u zvezdinim upravama. Posle toga je došao Koštunica, čija su dva glavna čoveka, braća Petrović, bili u Telekomu i u Dunavu. I bili su sponzori košarkaškog kluba Crvena Zvezda. Pa posle toga je došao Tadić, koji je... Navio za Partizan. Koji je Partizanovac, koji je pomogao u nekim situacijama Partizanu i koji je posle Partizanovog ulaska u Final Four obezbedio to sponzorstvo o kome se govori i onim političkim vezama od strane NIS-a. Znači, tad smo mi prvi put dobili ozbiljno neko sponzorstvo. Ne znam, tačno, verovatno ovdje ima dokumenta na koliko je, da li to nije više nego što je sad ovo NIS-ovo od 800.000, znači, mesečno po 8 meseci po 100.000. Međutim, i tada je bio Đilas, koji je zvezdaš, koji je pomogao da se uradi UPPR i da se obrišu dugovi Crvene Zvezde košarkaškog kluba, koji je ponovo vratio Žiku Anđelkovića u upravu, i sad je došao Vučić, koji je ostrašćeno svedočen zvezdaš i koji nastavlja tu tendenciju da se finansijska pomoć bude... Država se pretvorila u neku vrstu bankomata kad je u pitanju fudbalski klub Crvena Zvezda. Samo fudbalski klub ili košarkaški? Fudbalski, na fudbalski klub, pričamo o fudbalskom klubu i... Pa ne, ja vas pitam, je za sve ili samo za fudbalski klub? Fudbalski klub. Fudbalski klub, jer ova sponzorstva idu pre svega njima. Razumete, znači ovo Telekoma
i ovo od Gazproma, to je oko 15 miliona do sad u ovom periodu evra. Za to vreme je Partizan fudbalski klub primio 1 milion evra. Znači, odnos je 15 prema 1. To država obezbeđuje takav odnos i to nije pošteno. I ja se borim protiv toga. Da, Nebojša Čović i Duško Vujošević, večeras su Utisku nedelje i pokušavamo da dođemo od toga šta je suština i bojim se, verujem da vi koji se razumete u ove bankomate, možete da saberete sve šta je kome dala Telekom, NIS i tako dalje, ali hajte da vidimo to, ako pitanje glasi ko je dobio više, Partizan ili Zvezda, ko je dobio više? Sve zajedno, ako je to moguće tako. Ako već do sada niste zaključili, pošto sam ja rekao konkretne cifre, nije nikakav problem. Nisam mogu da sabiram ni vaše, ni nikove. Nije nikakav problem, pa ja druge cifre nisam čuo. A možda ako gledalci se biraju, ne, jedni i drugi ste davali cifre. Koje su rečene od gospodina Vujošića, samo apropo Zvezde. Zvezda, šta je dobila, šta je Partizan dobio, to se nigde ne kaže. Rekao sam ja, to sam dobio opet vi mene prekidate. Da, rekao sam. Znači, uopšte ne znamo njihovo stanje. Jugoslovensko sportsko društvo i klubovi u Jugoslovenskom sportskom društvu Partizan funkcionišu netransparentno. I ja ne znam, ne razumem uopšte, potpuno netransparentno. Potpuno netransparentno. Ne razumem konferencije za štampu gde se priča 90 minuta, gde se direktno pominje Crvena zvezda ili Zvezda, 48 puta, to je svakih 144 sekunde. Juče smo brojali indirektno. Oni, ovi i tako dalje. To ispadne 100 puta. To nije normalno. I to nema nikakve veze sa finansiranjem Partizana. Znači, notorna laž je da je Crvena zvezda dobila 15 puta više para od Partizana. Dobro, kažete koliko je dobila? Crvena zvezda, fudbalski klub, ja sam vam rekao koliko je dobila. Ne, ne, ne bite, ajte na košarkaški. Crvena zvezda, ajte fudbalski... Ajte na košarkaški. Na košarkaški, idemo na košarkaški. Koliko su dobili? Vi, koliko su dobili oni? Košarkaški klub. Dobro. Košarkaški klub, na primjer. Košarkaški klub je od grada Beograda za period 2008-2013. Dobio ukupno, što direktno? Direktno je dobio 48 miliona. Znači, evo kamere, neka pogledaju. Znači, mi baratamo sa zvaničnom dokumentacijom, ne sa pričama. Ja, ovo je stvarno to što pokazuje. Sportsko društvo Crvena zvezda je dobilo 8, preko sportskog društva Crvena zvezda, košarkaški klub je dobio 8 miliona 163 hiljade. Znači, 56 miliona 182 hiljade. Partizan, košarkaški klub, za isti taj period je dobio 153 miliona 183 hiljade. I dobro kačeš? Molim vas, Olja. Jeste, pa ćemo kažem. Molim vas, Olja. I sad mi kažete za ovaj fudbalski klub. Molim vas, molim vas. To, šta kaže vaša hartija? Košarkaški klub Crvena zvezda, nema šta kaže moj papir, nego ako pričamo o parama, košarkaški klub Crvena zvezda u 2013. godini je dobio prihode od državnih preduzeća ukupno 1.037.616 evra. Gde su nam prihodi od grada Beograda bili 85.000, od ministarstva sporta 12.000 i nešto evra, za razliku od Partizana gde smo već sada sabrali 700.000 Telekom, 800.000 NIS, 200.000 Komercijalna banka koja se napada, to je 1.700.000. I još je, pošto ste već pomenuli Vučića, i još im je Vučić obezbedio 200.000, znači dobili su 2 miliona evra. Košarkaški klub 2 miliona evra. Pa neka se dogovore. A dogovor u vladi je bio da Crvena zvezda dobije 1.500.000 evra, a Partizan dobije 1.700.000 evra. Znači, ovo su vam zvanični podaci i mi od ovih podataka nigde ne bežimo. I ja vam čitam konkretne podatke i sramota je prozivati i napadati i Crvenu zvezu i vladu za prihode Partizana koji oni sami treba da obezbeđuju. Te prihodi nemaju veze sa nama. A tek je sramota napadati vladu koja im je otpisala i reprogramirala 1.500.000 evra duga za poreze. To može bahatošću i arogancijom i napadima i primitivizmom jedno vreme da se pokriva, ali mi ćemo na kraju svi zajedno morati da dođemo do konkretnih cifara. Što se tiče fudbalskog kluba Crvena zvezda, fudbalski klub je sklopio ugovor sa Arenom
za 5 godina prenosa, fudbalski klub Partizan ima ugovor za koji dobija 280.000 evra godišnje. Prema tome, ne možete, zašto je ovde sada, pa kao predsjednik Jugoslovenskog sportskog društva Partizan, pa kao trener košarkaškog kluba Partizan, pa je onda polivalentno sve prikazano i sad, pošto ne možemo da više pariramo na pozicijama košarkaškog kluba Partizan, koji je dobio ogromne pare unazad 10 godina, ogromne pare od države, e, sad ćemo da zamešamo celu situaciju i da zamaskiramo celu situaciju time što ćemo pričati sad malo o fudbalskom klubu, sad malo o vaterpolo klubu, sad malo o ovom klubu, malo o onom klubu. To je potpuno nekorektno. Okay. To je štetočinski pristup za srpski sport. Zašto? Zato što će nas sve ovo dovesti do toga da će neko u vladi reći dosta je bilo. Nema više. Nema više. Nećete dobiti ništa. Nije više ni jednima ni drugima. Naravno. Privatizujte se. Naravno. Što je to vaše? Ne, ne mislim ja da je to samo priča privatizujte se. Znači, nije to dugme na šporetu, pa 0-1. Znači, ako već pričamo o konkretnim stvarima, opet je izneta malo prelaž. Ugovor fudbalskog kluba Crvene zvezde sa Telekomom je na 3 godine i 10 meseci. Ukupan iznos ugovora je 239 miliona i 200 dinara. Odgovorno vam kažem, dokumentovat ćemo i ugovore i sve ostale stvari. I plaća se mesečno 5.200 dinara. Laž, notorna laž, i to je sramota da izgovori bilo koji ozbiljan čovek, je da je to godišnje pa puta 3 godine i ne znam ili 4 godine. To je notorna laž. Pri tome je Zvezda, pokazao sam vam, zajedno sa Telekomom uspela da zaradi 21 milion evra i žalosno je da predsjednik Jugoslovenskog sportskog društva Partizan ne zna da te prepaid kartice radi i Partizan. Rade i Partizanovi navijači. I oni prihoduju. Ali ovo je samo Zvezdin deo. I oni prihoduju. I treba da kažu koliko su prihodovali para. Zajedno sa Telekomom. Direktni prihod Zvezde još od toga je negde oko 750.000 evra. Pričam sad o fudbalskom klubu. Ukupno, od kad je počeo aranžman sa Telekomom na prepaid karticama. Okay, znači, ajmo da pričamo o činjenicama, a nekad god uđemo na činjenice, odmah zamaglimo prostor, odmah krećemo da primitivizujemo, da se vređamo, da napadamo vladu. Pa Vučić je dao više Partizanu nego Zvezdi zato što je zvezdaš. Pa šta sad, mi treba da skandiramo Vučiću ono što mu skandiraju Partizanovi navijači? I to po nagovoru gospodina Vujoševića. U njegovom scenariju. Eto, da. Pa šta je ovo, vidite? Pa što da mu ne kažem direktno u lice? Pa šta sad? Pa to je istina. Sa tebi nikad nije problem. Kako je istina? To je istina. Koje ti potvrde imaš za to? Kao i pesmice, razumete, koje je ispevao za tuđe porodice, njegovu porodicu nikada niko nije dirao. Niti će dirati. Nikada mu nije dirao porodicu. A on, kao primitivac sa tamo nekim tipovima, napravi pesmice o vašim suprugama i misli sad, on će tim primitivizmom da prođe. Nije, ali to ste govorili više puta. Dakle, više puta ste, da, rekli ste nekoliko puta da je on sa nekakvim Božidarom sa Crvene zvezde spevavao pesmice i razurao sa Crvene zvezde. Sa Cvetnom trgu. Da, da. A šta ste rekli? A vi ste rekli sa Crvene zvezde. Sve se tamo ništa, tamo se ništa ne događa slučajno. I sve je dobro smišljeno. Od dotičnog gospodina Vujoševića. Da je dobro smišljeno, bilo bi ovaj... A vi pričate da ste 10 godina uspešan klub. Stanite. Evo, nisam još završio. Ne znam, pa završio. Pričaju da su 10-15 godina veoma uspešan klub. Da su nacionalni najveći reprezent. I ništa ja tu ne sporim. Pa kako vi za tih 10-15 godina sa ovolikim milionima... Ovo je bruka i sramota, kolike ste vi pare dobili, upropasti se to preduzeće, ne razumem. Hajde, Duško, ajde to objasnite ovo. Mogu li ja sad nešto kažem? Da, sad ste vi. Znači, ajde ovako. Znači, notorna laž je da je naš poreski dug reprogramiran i da je skinuta kamata i da je obezbeđena ne znam kakva pomoć. Nama je Ili imate poreski dug od 1.500.000? Sa kamatom. Da. Milion i, ne znam tačno, 1.300.000-400.000. Koliko godina niste plaćali porez? Ne znam to. Znači, to je dug koji je trebao da se
koji su kao i ostali sportski kolektivi imaju problem, da i prošle godine je napravljen jedan prozor kad je moglo da se u novembru i decembru plati porez i da se uđe u reprogram, da se odbiju kamate, da se dobije neki grace period i posle toga grace perioda da se u to su ušli većina sportskih kolektiva. Mi nismo ušli prošle godine, ali nismo imali tog momenta para za stipendije i to i procenjivali smo da će možda da se napravi neki prema nama onako kao da se ima razumevanje i da uđemo u taj reprogram i kasnije zakonski na osnovu zahteva resornog ministarstva, ministra sporta, smo samo tražili da uđemo u reprogram kao i ostali klubovi, fudbalski klub Crvena zvezda i svi drugi klubovi. Odbijen je naš taj zahtev i mi moramo da plaćamo sa kamatom, znači osnovica duga oko 500 i nešto hiljada evra, a sa kamatom je to 1.300.000-1.400.000 i ono jedino što je urađeno da je praktično taj dug podeljen 24 rate i mi otplaćujemo taj dug, znači sa kamatom. I s druge strane, Narodna banka Srbije pokazuje da je svi klubovi koji su ušli u reprogram imaju obavezu da to bez kamate servisiraju normalno. Fudbalski klub Crvena zvezda ima na današnji dan dug blokiran od strane poreske uprave, žiro račun za 152 miliona 290, evo ga, izvod... Ta je ciljica. Od toga. Interesuje me, pošto nisu redovno servisirali taj dug i blokiran im je račun, da li su ostali u programu, da li još uvek za njih važi reprogram? Bojno ću da vam odgovorim. Prvo, ta blokada o koju pominjete... Ali opet me prekidate, znate. Sačekajte, ja sam vas sačekao da završite, pa onda odgovara. Samo da budemo kooperativni, nemojte da me prekidate. Nema porez. Nije sve porez, hoću da vam kažem. Da, dobro. Znači, ja vam kažem samo da, na primjer, košarkaški klub Crvena zvezda govori o gospodin Čović je govorio da su imali, on kad je došao, zatego je dugova 16 miliona evra. Prvo, mislim, ko je te pare obezbedio? U šta su one potrošene? Koji su rezultati za to napravljeni? Pa je UPPR, znači, unapred pripremljenim planom reorganizacije, gde je napravljeno dosta radnji koje su protivzakonske, ali ajde, kad je u pitanju sport i brend kao što je Crvena zvezda, trebalo je da im se pomogne. Oni su na tu sumu prijavili smešno mali porez. A onda je UPPR-om taj porez svede na 2,5% i od te smešno male vrednosti na 3 godine da se deli. To su sve laži. To je sve činjenica. To su sve laži. To je sve činjenica, postoji UPPR. To su sve laži i puštate da to traje u kontinuitet. Pa čekajte, puštala sam i vas. Čovjek govori da su to činjenice. Kako bi ja sad mogao da kažem ne, činjenice samo. Čovjek je lovo što vi kažete, nisu činjenice. Nego vi treba da kažete, jesu to činjenice, gospodine Vujošiću? Pokažite papir. Papir, evo ga papir. Pokažite papir. Evo ga papir. Evo ga papir. Pa koji su to papiri koji vi pokazate? Ja mogu da vam pokažem. Mašete nekim ovde. Ja mogu da vam pokažem rešenje Ministarstva financije i privrede, na primer. Pustite mene da završim. Znači... O vašim porezima, na primer. A vi mi pokazujete novinske članke. Mislim, bez veze. Zato što ja ne koristim, nisam... Ja nemam rezervna zanimanja. I ceo život sam posvetio u košarci. I zbog toga se ovako borim. Kao i večeras emisiju pričate o futbolu, a ne pričate o košarci. Pa, prošli ne. A vi biste steli da svedemo priču samo na košarci. Ja sam ovde i predsednik Jugoslovenskog... Ne, svešćemo je na sve. Pa dobro. Na sve. Naravno. Ja sam predsednik Jugoslovenskog sportskog društva i moram da pričam. Odlično. Povećane su mu obaveze i zbog čega vama smeta... Ja ne bih reč rekao da Partizan kaže, gospodine Vujoševiću, imamo finansijske probleme, ne možemo da funkcionišemo i tako dalje. Ali vi stalno iznosite neistine prema Crvenoj zvezdi, kao da je Crvena zvezda došla i vama uzela iz džepa nešto. Pa ne, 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 ne. Evo, obezbeđujem. Obezbedite da ovaj... Pa ne prekidamo jedan drugo. Ja slušam vaše laži, bre, pa ne reaguje. Ja svaki moj...
Ok, pogledajte ovako. Podatak dokumentujem papirom, a vi dokumentujete novinskim nekim klipinzima tamo, trla baba lana. Pa znate šta, ja nemam servis DB-a, niti... Imate po zakonu o dostupnosti javnih informacija, ako ne vi... Niti imam fabriku, niti nemam niti rezervnu zanimanje. Čekajte, čekajte. Ponosim kako imam fabriku. Naravno, ali govorim, ja nemam rezervnu zanimanje i moram... A uvek ćemo da se izmerimo, ali i vi ćete morati da odgovorite. Naravno. Javnosti, šta vi imate? Gde vi plaćate porez? Koliko platu imate? Normalno. Šta imate od imovine? Da li ste prijavili porez do 30 miliona dinara što su svi morali da prijave? Ja sam u političkom životu. Javna sam ličnost, reflektori su stalno upereni u mene i svako može da me... I svaki bez zazvena... A to što vi mislite oko zatvora i ostalih stvari sa vašim bivšim šefovima i ostalima koji su prisluškivali trenera fudbalskog kluba Partizan. Partizan? Tako je, tako je. Pošto volite večera da pričate o fudbalu. A puno tih stvari mogu još dodatno da vam ispričam. Da, stanite, a pri tome pominjete političare koji su u Zvezdi. Nijednog trenutka niste pomenuli Dačića, dobro. Borišu Vukovića. Dobro. Za vreme te vlade, Dačićeve vlade, i Ružić je bio potpredsednik SPS-a, napravljeni su ugovori oko NIS-a, oko svih osnovnih stvari. Pričate laži da je Gazprom njeft, da su to pare srpskih budžetskih obveznika. To je netačno. Nisam ja to rekao tako. To je netačno. Ja sam samo rekao, ja mislim da ste razumeli, u momentu kad se radila transformacija Gazprom njeta, i koji je vrlo povoljno kupio to, da je tu Škundrić učestvovao i jedno od protiv usluga je... Pričate o porezima... Svi su videni i hvala Bogu, postoji ovaj snimak. Pričate o porezima... Stanite, najviše stane, stanite. Ne, stanite, stanite. Ne možete... Ne može ovako, on čovjek, sad ćemo bla, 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 bla. Ne, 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 ne. Ne, ne, vi hoćete da prekorite, mislite da vi govorite. Vi hoćete da vi da mi prezentujemo činjenice građanima ili laži? Hoću da vi, a ne vi. Hoću da vas dvojica, a ne vi. A vi pokušavate da emisija bude tak da vi prezentujete. A onda tražite da vidite dokument. Dakle, pošto ste dvojica... Gospodjo Bečković. Ne, ne želim. Gospodjo Bečković, onda tražite da vidite dokument. Duško ima glavu, okej. Odlično. Evo, pitam njega sad šta ima da kaže iz glave. Vi imate to šta imate da kažete iz papira. Okej, ajte vi iz glave. Ne, ja ne kažem iz papira. Ja svaki svoj podatak potkrepljujem zvaničnim državnim dokumentom. Što vi ne priznajete državne dokumente? Ne kažem da ne priznajem, ja samo kažem svako ima svoje sredstva. Šta ste sad rekli? On ima svoju glavu, vi imate svoj papir. On ima glavu, pa svašta može da bude u njegovoj glavi. To smo već videli. Pa došli da nam kaže šta ima. Svašta. Pa ne moram da trpim i da provodim večeras veče, da slušam laži i nebuloze manipulatora koji sve vređa. Sve ljude je uvredio. I svako komu se nađe na putu i kaže, gospodine Vujoševiću, ne može tako, morate da položite račune, i vi, i Partizan. Tranziciono vreme je teško, Zvezda je položila svoje račune. On priča o 16 miliona evra duga Crne Zvezde. Priča iznosi laž da je unapred pripremljeni plan reorganizacije protiv zakona. Pa to je lažurija, bre. Pa to je sram vas bilo za takve izjave. Što ste toliko nervozni oko nečega što su tako očigledno laži? Vi ste čovjek bez emocija. Pa sram vas bilo kako možete toliko... Ne iskanje, a ne vrem da volite Zvezdu uopšte koliko vas znam. Stanite. Koliko ja volim Zvezdu, izmeni će drugi. Vidao sam vas koliko vi volite. Vi sve što volite, volite iz interesa. Evo ga, evo približite iz Bujanovaca slika Čovi sa navijačima Partizana. Predsjednik... Gde je govorio da je Partizanovac, mislim, ko od njegovo isto... To je, naravno, nadogradnja laži. I to su već probali na njihovim sajtu... Molim vas. E, mogu ja vas zamolim? Ne, ne, pa niste, stvarno niste sami. Stvarno niste sami. Ne, već jako dugo ste kratki. Kratak komentar na ovu sliku. Ne, imat ćete posle. Duško, imamo sad mali problem. Ajte sad, Duško, iz glave, no. Da. Ajte vi iz glave. Dakle, postigudno sam da... Sad ćemo malo iz glave. Postoji dobar deo gledalca koji se zaista stekli utisak da Nebojša Čović govori činjenice iz papira, a da vi govorite... Ja sam trener, u suštini ja sam priučen ekonomski neki kao o sticajem okolnosti. Dobro, ali vi ste trener koji se zaista žali, evo godinu i po dana, pretjerat ću ga kažem svakodnevno, ali godinu i po dana se žalite da ste nešto ugroženi. I ovo je prilika večera da čujemo šta ste ugroženi. Najbolje stigu se papirima gde je dokazano da ne da niste ugroženi, nego da još i dugujete Zvezdi.
E sad, ne, stvarno... Ne, oni Zvezdi ništa ne duguju. Ne više, dozvolite. A na osnovu čega Zvezdi duguju? Kako koristite pogrešnu formulaciju? Ne, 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 ka, rekao sam steko se utjeca. Ne, da su dobili 10 puta okay, više od eto, Zvezde. Eto. A kontra pričaju priču. I sad vi kažete... Postoje, mislim, postoje stvarno dokumenti. Dakle, treba proveriti kod tih javnih preduzeća. Ne tražim ja od vas dokumente. No, da. Evo, sad, ali kažete samo to šta je na, suština. Znači, za kako ste ušli godine, u cijelu ovu priču godine i po dana došli večeri sa čim? Dobro. Olja. Znači ovako. Mi ove godine dobijamo od sponzora 800.000 od NIS-a, od 700.000 košarkaški klub, 700.000 od Telekom i 200 ili 250.000 od komercijalne banke. Koga pitate? Olju. Koliko dobije od komercijalne banke, Olja? Ja mislim 200. Opet me prekida. Ne, Olja. Opet me prekida. Olja, on iz glave samo prekida. On mi umeo se mekom portu. Znaš, e sad... Opet znači, nešto doučeno, priučeno. To su, da, da. Čovjek je doktor. Svetski je poznat iz oblasti gde je doktor. Doktor mašinstva. Svetski, onako, ja o tome se priča. Ja se toga ponosim, a vi tamo ne bi da, mogli položiti ali, dva do, predmeta. Da. Bolje doktor ne upadajte mašinstva nego čoveku, priučeni trener. Doktore, ne upadajte. Ja priučeni trener. Ja priučeni, sam profesor, priučeni. Doživotni, priučeni, trenerski. Priučeni, priučeni. Profesor možda bez roga. Iz moje... Struke su me proglasili za najboljeg trenera Evrope. Trener. Super, videli smo pa, i prema to kako izgleda. A vidim u mašinstvu, samo se priča o tom. Muško, ideja je bila da ste večeri se ovde, da se smire tenzije. Pa, i ovi momci, sad jedni i drugi navijači, oni će da sada se nešto oko nečega spore. Ja hoću da vam kažem sledeću stvar. Dajte, smirite im tenzije, recite šta je problem. Problem je što košarkaški klub Partizan koji je dobio oko 1.700.000 od države, znači ne direktno od države, nego uticajem države na javna preduzeća. U prevodu Vučić je obizbedio vama dva sponzora, Telekom i NIS, ako se pa pred njim je zvao direktora NIS-a da mu daju 800.000 evra. Pa jeste, pred njim. On. Pa pred vama je zvao. Pa budite pošteni, pred, pa priznajte. Pa jeste, pred je. Svima je, i, su ove izjave Vučića o vama. Što je Đilas već pokazao. Dobro, vi i Đilas ste se družili dok vam je trebao Đilas. Posle toga, ne. Pa Voždovac bila je slobodna teritorija. I vi ste se to družili, to je fenomen. Naravno, Đilas bio mi je student čovjek. Đilas je bio dobar gradonačelnik. I sad kad je pao. I sad, od tih 1.700.000, mi dajemo oko 1.400.000 na vraćanje starog poreza. Koji je u PPR Zvezdi ukinut, a kod fudbalskog kluba Crvena zvezda, iako je blokiran račun, nisu skinuti sa reprograma i ne vraćaju u ovaj kamate. To je politika apartheida u porez. Sramota. Razumete? Znači, država nam da toliko para da vratimo državi u porez. Da ne pričam da bi trebalo svi sportski klubovi da sarađuju, da se menja ta strategija, da se porezka politika... drugčije postavi, da jedan deo porezi na dobit ide sportskim klubovima, da porezi od kladionica idu sportskim klubovima, da porezi od cigara i ne znam ti drugi, da se povećaju te akcize i da se to vraća u sportske klubove. Ovako... Ja pričamo o budućnosti sporta ili o realnom problemu? Pustite ga priču šta mu se priča. Ne razumem onda ni vašu emisiju. Pa ne morate razumete. Pa što pa kao razumem. Sve u životu inače razumete svaki dan, evo da sad. Pa pokušava. Pustite i te dešavanja da se nešto dešava samo od sebe. I sad se dešava da ja dolazim da radim s ljudima koji nisu plaćene, nema para u klubu, jer pare idu za plaćanje poreza pre svega i tih obaveza putovanja mi nemamo. Ali Duško, ako vas sad pitam precizno, dakle, ok, šta hoćete? Dobili ste 1.700.000. Sad da, vi kažete, ljuti ste što plaćate od toga 1.400.000 porez koji niste plaćeni godinama. Prvo, vi ste krivi što ga niste plaćali, a ne yes. ja. Ok, i sad šta vi hoćete? Da dobijete isti još ko, nešto? Ne, da dobijem isti status ko zvest. E, pa to ako mi objasnite. Ako je njima u PPR-u, okay. ukinut porez. To nije istina, znači, to je laž. Znači, ukinut im je porez. Vi kažete da im je ukinut. Konkretno je, znači, država pristala da uđu u porez. Ne biš kažete istine, vi kažete istine. Pitate me da vam odgovorim. Da. Znači, država je pristala da porezke obaveze, koje su oni prikazali smešno malim, ili na 16 miliona duga morali su da budu mnogo veće porezke obaveze,
država je pristala da oni uđu u ne znam koju grupu onih dužnika i da se taj porez svede na 2,5% od te vrednosti koju su prikazali. Druga stvar, fudbalski klub Crvena zvezda je ušao u reprogram gde su odbijene kamate. Iako sad obavezom da sad redovno plaća taj novi iznos poreza. 3 mjeseca već ne plaćaju. Interesuje me da li su skinuti sa programa, sa tog reprograma. Jer da je nama dozvoljeno, iako smo se sa zakašnjenjem se prijavili za taj reprogram, da uđemo u to i da ne plaćamo kamatu, mi bi već puno lakše disali. I ovako sve pare što dobijamo od sponzora skoro idu na porez. Razumete? Praktično ona država daje. Ja razumem pod uslovom kad ne bi Nebojša sad ovdje viko, to nije istina. Onda ne razumem. I sad vi kažete što je istina. Nebojša ne viče nego pokaže papire. Dobro. Prema tome. Znači, jel mogu ja završiti? Imate još... I ja kad reagujem, kad kažem da odnos države prema Partizanu nije dobar u odnosu na rezultat, jer Zvezda je dobila 1.500.000, iako nije bila ni prvak Jugoslavije, dobro, koja se govorim u košarkaškom klubu, 1.500.000 treba dobio od države. Znači, iako nije bila ni prvak Jadranske lige, nije bila prvak države, pa je opet neznatno manje dobila od nas, ali dobro, stvarno mora, i ona je veliki... kolektiv koji mora da ima pomoć države i sve. Ali kad ja kažem da isti status mora da bude i kad je poreska politika, onda pomoć generalno od tih državnih preduzeća mora bude ista kad su u pitanju sportsko društvo, gledano fudbal, pa će fudbal da nam da deo košta, deo Gazproma verovatno se prosleđuje od fudbala i prema košarkaškog kluba Crvena zvezda. I kad kažem, stvarno, napadne, Kurir objavljuje, na primjer, ako možete primjeti, kaže Vučić da reaguje. To je inače list koji najavljuje hapšenje. Što ja sad treba da ćutim što se to dešava, što moji igrači nisu plaćeni, što je razlika u plaćanju između sportskog društva Partizan i Zvezde toliko velika, što ovi drugi iz Partizana ćuti, ne smiju ništa da kažu. I onda ja koji pričam, treba da budem politički procesuiran zbog toga što ja se ne bavim politikom, ali pošto se politika bavi sportom, ja moram, pogotovo kao predsjednik sportskog društva, da reaguje. I gospodin Čović kaže, druge novine nemaju hrabrosti da se suprotstave meni, a pohvaljuje Kurir. On iz kluba koji je od države zaštićen, gde je rođeni brat Vučića, potpredsjednik kluba, što Andreja Vučića nisu uzeli pre 2 godine, nego kada je Vučić došao na vlast. Odgovorit ću. Je li gotovo ovaj paket laži? Znači, ovaj paket laži, samo završim sa još ovom lažu. Znači, on govori kao hrabar Kurir. Šta je hrabar Kurir? Hrabar Kurir, što ja napadam čoveka koji je na vlasti, da bi trebao više da pomogne Partizan i da izbalansira od države tu pomoć kad je u pitanju sponzorsko preko javnih preduzeća. Za mene apsolutno niko ne stoji, razumete? Ono što je evidentno, znači da Crvena zvezda treba da počne da napada gospodina Vučića. Je Partizan, košarkaški klub Partizan. Prvo je, i samo kažem, ortodoksna laži. Da sam ja navijačima rekao, prvo, da li je moguće da ti čovek koji stvarno razmišlja da sam ja pesmicu Čović Vesna je kao besna, da sam ja sastavio. Da, pa jebote, ja kad bi sastavio. Pa evo sad si odgovorio. Mislim da je vreme za reklamu. Pa ne možete, vi ne možete ništa bolje sastaviti. Ne možete ići na reklamu. Pustite me. Bečković, ne možete ići na reklamu. Da sam ja naručio da Vučiću skandiraju. Lep je taj vaš mešak, ali morate malo da disciplinujete raspuštene ljude. Ne, mene ne. Da kažemo da ne možete vi da odlučujete kad se reklame, nego su reklame kad jesu. Mene ne, ali je... Izvalite, imate... Da, izvalite. Jako je važno da se dobiju pravi odgovori na paket laži i manipulacija koje su sada iznete. To ste vi netačnih stvari od gospodina Vujošića koji, razumete, on samo švrlja tu po nekim klipinzima. On pominje gospodina Andreja Vučića. Pre vaše pauze, hoću samo da ovo prokomentariš. On pominje gospodina Andreja Vučića. Ko je potpredsjednik kluba? Gospodin Andrej Vučić je brat gospodina Aleksandra Vučića. Nije niko mogo da bira čiji će brat biti. Sticaj okolnosti. Gospodin Andrej Vučić je košarkaš. I bivši košarkaš, i to je bio bolji košarkaš. Ok, ali Pavel, to je jedno pitanje koje nije zvučao nevoga i što ga ne uzeste pre 2 godine, on isto bio košarkaš. A što se čekalo ova godina kad je on ujedno i brat? Zašto mi stalno upadate u reč?
Pa zato što vi hoćete pa, da ja uguravate nešto... Pa ja hoću da vam objasnim... Ne. Ode, znači, gospodin Andrej Vučić... Da, evo, dobili ste od gospodina Vujoševića manipulatora, kako ste da se ponašate. Gospodin Andrej Vučić je bivši košarkaš. Okay. Inače, na veliki navijač Zvezde, igrao je i čak bolje košarku od nas i u većim klubovima. Jako dugo je u košarci, igrao je u Radničkom, igrao je u ETU, igrao je i po inostranim klubovima. Došao je u Crvenu zvezdu, čovjek samo pomaže Crvenoj zvezdi. On ništa ne dobija od Crvene zvezde. Ama baš ništa. Dobija, da je ovako, svako može da ga provlači kroz usta, da se tu seiri, smeje. Ali primećite da niko nije to do sad uradio. Da to svi znaju, a opet se, a evo, to, prvi put smo večeras to znaju? Čuli. A svi znaju. A zbog čega ga ranije? A to je inače hrabrost velika. Pa izgleda da jeste. I to jeste pitanje što pa, da hrabrost. To je manipulacija. Mi nismo nacrtali, nismo objasnili do kraja fenomen gospodina Vujoševića. On i kad vas napada, i kad vas hvali, uzima uvek pare. Uzima pare. Navodno za Partizan. To je lobby agencija. On ima lobby agenciju. Kako mislite lobby agenciju? On se ne bavi politikom, a sve navlači na politiku. U politici su sasvim drugačiji standardi. On popljuje sve po politici. Kad dođemo do njegovih pitanja, do čega živiš, šta radiš, gde plaćaš porez, šta imaš od imovine, kako si to stekao, to, o, ja sam onda... Krvavim ja radom, nijedan dinar nikad ja nisam uzeo koji mi ne pripada. Ja sam onda košarkaški trener. On je sve stekao krvavim radom, krvavim svi radom. Su ostali stekli krađom, pa da se ne, vratimo na tačno, poreze, nisam to ne rekao. Pominje Crvenu zvezdu, pa se koliko čovjek ne govori istinu. I ne trepne. Kaže, unapred pripremljeni plan, pa je država smanjila Zvezdi porez. Prihvatila. Zvezda, kada je prezentirala sudu unapred pripremljeni plan, imala je neplaćenih poreza red veličine 100.000 evra. Sve pre toga, pa vi se ne razumete u ekonomiju, pa ne razume se previše, i to namerno sad se ne razumete, ali u ličnu se dobro razumete. Znači, 16 miliona evra nije 16 miliona evra, ima tačan iznos, to je javni dokument. Ali vi ste rekli 15 miliona. Oglašen u Privrednom sudu, javni dokument. Samo treba ljudi da čitaju. Znači, 100.000 evra je dug Crvene zvezde za porez i taj dug je ušao u klasu po zakonu. Još neću da objašnjam. Jer ja šta god objasnim, i papir postoji, mogu da vam pokažem, kao što postoji i rešenja za njihove poreze u kojima stoji jedno rešenje je glavnica 899.000, a 7.000 i nešto je kamata. Pričam u dinarima. Evo što, zašto drugo oni nisu u zatvoru? Meni to uopšte nije jasno. 21.000. Pa, zašto niste u zatvoru svi zajedno? To je cijela uprava Partizana. Ako imate sve te papire kojima pa dokazujete da su ovo stvarno teški pronevjerivači zakona... Ne, ovo su rešenja da oni nisu platili porez. I sada... Pa znam, ali kad ne plati neki jadnik tamo porez, on je uvijek u zatvoru. I sada Vlada Republike Srbije izlazi u susret sportu, u ovom slučaju Partizanu, i treba da mu izađe, nikakav problem nije, i pravi mu reprogram. Po formi, ali izašla je i Zvezda. Po formi fudbalski klub Zvezda. Košarkaški klub Crvena zvezda nema za porez. Oni su ukinuli porez. Evo, opet čovjek laže i ne crpne, ali nema veš. To mu je stil i ne vredi, razumete? Ne vredi. Sad, ajmo na reklamu. Ne vredi. Ostalo nam je do kraja... Ne znam koliko nam je ostalo do kraja, ali Nebojša Čović je na potezu, dakle, njemu dugujemo. I sad, u okviru ove pauze koje smo imali, koje trajale jedno 20 minuta, i čuli ste šta kažu gledalci, i nekako vam je jasno da imamo još, ne znam, 10 minuta, i šta vam je ostalo važno da kažete? Pa evo, pošto se i ja uključujem sad, ja? Ja ću glasati za predlog broj 1, da bi mogo dalje da pričam. Po pravilima. Dok sam, ajde, pod utiskom ovih ljudi koji su se javljali, na čemu sam im zahvalan, kratko ću da prokomentarisam. Ja ne znam kako je rečeno, ko je Srećko Slanagić ili Sanagić, ne znam ni ko je, ni šta je taj čas. Što se tiče matičnog broja, pa ne znam što je bitno, ali eto da odgovorimo ljudima, jo? To je valjda pristojnost. Što se tiče matičnih brojeva Zvezde, Zvezda je jedna. Jedna jedinstvena. A to gde mi forme imamo naših lokacija, naših pozicija, kako smo postavili naš menadžment,
to je druga stvar. Ali hajde da prevedemo to, dakle, mislim da ste večeras rekli, najmanje 10 puta predsjednik jugoslovenskog sportskog zvezda, društva Partizan. Zvezda, košarkaški klub, Crvena zvezda je jedna, jedinstvena, jedno okay, mesto na Malom Kalemegdanu sa jedinstvenim. Pazite, jedinstvenim. Kako se zovete? Crvena zvezda. Crvena zvezda Telekom A, ili Telekom Crvena zvezda... A Telekom vam je sponsor. Kao to... i kod Partizana što nis, je... Nis, da. Tako je. A okay. sad u menadžment, da vam ulazim, da vam objašnjam... Nemite da mi ulazite u menadžment, nego ono što zanima znači, navijače. Znači, zvezda je jedinstvena, ima jedinstvene Odgovarite navijače. Odgovarite mi ovo što zanima jedinstvene navijače. Jedinstvene navijače, ima jedinstvene dresove, iste dresove, publiku i na kraju. I trofeji koje je zvezda dobije. I svi trofeji su zvezdini i samo Crvene zvezde trofeji. E sad kažu navijače kraju, da vi govorite na kraju dokaz koliko smo mi svi zajedno uradili na toj jedinstvenoj zvezdi koja prolazi kroz stečaj koji se zove unapred pripremljeni plan reorganizacije. To je jedan segment ili jedan element stečajnih postupaka. Je i to što smo u areni imali 25.000 gledalaca. Što smo za dve godine, nepune dve godine. Mi takvu utakmicu i hoćemo, sportsku, a ne utakmicu, ne znam, nadgornjavanja. Prestigli i Partizanove rekorde, prestigli ih na Ulebovoj listi. Sad će oni već vratno probati najveć da prestignu. Mi nikada nećemo pričati o tome dajte nama pare, ne dajte Partizanu. Niti smo se tako ikada postavljali, niti mi imamo tu filozofiju. I pošto sam se već dotakao unapred pripremljenog plana, koji je malo prepominjan, radi istine, znači ovo su dokumenta. To su dokumenta, zvanična, overena od suda i tako dalje, neizmirene poreske obaveze u trenutku usvajanja unapred pripremljenog plana košarkaškog kluba Crvena zvezda su bile 91.638 evra. Po zakonu ulaze u određenu klasu i izmiruju se u petogodišnjom dinamikom. Znači sve ostale obaveze zvezdine, ne da ih zvezda nije prijavila, nego tolike su bile, zvezda je plaćala određene poreze. To je zatečeno stanje, dokumentacija koju je pregledao sud, koju je pre toga gledala policija i koju je overio stečajni upravnik, jer to je zakon, ne možete usvojiti okay, drugačije. Pitaću vas još, kad govorite i to je zakon, malo pre ste na ovo pitanje u matičnom broju, nekako ste dosta odgovorili kao 68-aš nešto, šta vas briga, kako to izgleda, Pa naravno, mi smo to sad, pa naravno, ali... Sad ćete vi sad ulazite u menadžment Pa neću, pa, ali vi ulazite, zvezde. Kako samo za to pa, nisu bitni papiri? Pa, mi pa mogli ste i za to da izvučete parama. 38 papira. Ne, mi pričamo večeras o parama. Ako je zakon, zakon se tiče i tog imena. I ja znam da vas pomalo počinju da nerviraju cifre, ali ne, vi u ovakvim emisijama ja možete da praktikujete, papire. To odlično kad Ali fali vam papir za ovo što je pitano, fali vam papir za to kako se vi zovete, Mi se zovemo, gde ste registrovani i kome idu trofeje ja i nagrade. Jer niste zapamtili kome idu trofeje i nagrade? Ne, rekli ste mi to, rekao sam to kao 68-aš, rekli ste Malom Kalemegdanu, ali gde vam kome? Je papir kome za idu? To? Vi kažete pravo, iz zvezdi sa Malom Kalemegdanu. Apsolutno, jedino iz zvezdi. Jedino izvezdi. I znam ja šta je spor kod Partizana. Oni moraju da prođu tranziciono vreme. I oni toga nisu svesni. I pokušavaju, zahvaljujući gospodinu Vujoševiću, nek se ljuti ili nek se ne ljuti, baš me briga, jer on to vešto pokušava da manipuliše, da izbegnu ovu proceduru. A znate zašto? Zato što ne znam, ja ne znam, ni stvarno neću ni ulaziti u njihove papire, kakvi su njihovi papiri? Kakvi su odnosi njihovi prema poveriocima? Koje Evo, su njihove, njihove neki, cifre? Vidim, pa, ne sa žutim flomasterom. Ne, dobro, žutim flomasterom sa neke konferencije za štampu, vjerojatno, nebitno. Znači, ovo je jedan deo priče. Drugi deo priče... Ne, stanite sad. Drugi deo priče je vezan za poreze o kojima smo malo prepominjali i kad smo pominjali te poreze. Znači, ovo je zvanično sporazum. Koji je košarkaški klub Partizan i posle isteka zakonskog roka, zahvaljujući dobronamernosti ljudima Ajmo u vladi... Ajmo to da ocenimo stvarno za nadležni sud, malo, a sad... Samo malo, potpisao evo, samo malo, sa ministrom... Samo malo da kaže nešto Vujošević. Vujošević, molim vas, ako nije problem da uzmete reč. Ovo je važna činjenica. To je reprogram,
Vojašiće, slušate mene ili Čovića? To je reprogram Partizanovog duga. Ok, a stvari vam kažem, to ćete na nadležnom organu. Reprogram Partizanovog duga od 23.9.2013. do 17.8.2015. treba da otplaćuju. E sad, kad pominje gospodin Vujošević kamate, oni otplaćuju sa određenim glavnicama. Ne biše stvarno, ovo suđenje je stvarno krajnje nekvalifikovano, nemam zapisničare, nemam ono slatku poratu, nemam one penzionere. U kojima pustite da još nekvalifikovaniji od vas nam pričaju priče, a to je gospodin Vujošević oko para. Zar postoji nekvalifikovaniji od mene? Pa to je ekonomija u pitanju. Izvadite. Ekonomija u pitanju. Znači, da čujemo cifre, tačne cifre. Mislim, šta je najjači utisak? I da podsjetimo da su dobili preko 2 miliona evra kao košarkaški klub gospodine Vujoševiću. To i vaši navijači treba da znaju. Nije tačno, 1.700.000. Treba da dobijemo. Dobili ste 1.700.000 i doći ćete do 2.200.000 evra. I to vaši navijači treba da znaju kao što treba da znaju. 1.700.000 treba da dobijemo ove godine. Kao što treba da znaju, gospodine Vujoševiću, nema potrebe da se to krije. Koliko ste godinama unazad dobijeli para? Kao košarkaški klub. Pa nema potrebe da se krije, naravno. Pa naravno. Zašto bi se krilo, treba bude transparentno, kao što takođe... A opet je Zvezda puno više dobijala od nas. Nije. Nije, čak je odnos kao što i u gradu. Pa ja bih se manjala, vi se vremen vam nudim da sad malo to bude instrumentala, vi da pitate. Pokušavam da budem kao, ajde, tolerantan, i gledalci su da nekli u pravu. Ali, znači, ovo nije tačna definicija da je nama izvršen reprogram. Jer reprogram podrazumeva odbijanje kamate. Nama je ostala kamata i nama je samo taj celokupan poreski dug. Kamate se odbijaju ako uredno plaćate. Ne, ne. Na kraju, kao i nama. Kao i futbolskom klubu. Nismo ušli u reprogram. Mi plaćamo sa kamatama već. I stižemo mesečno, mislim, 7.000 kamata na kamate. A do sad su nas garancije banaka, da bi ušli u taj status da na 24 meseca platimo taj stari dug, koštaju 29.000 evra. To imam zapisano ovde, to su ovi iz kluba. Ništa vam još nije od kamata odbijeno. Idu vam rate normalno i... Ali se plaća sve sa kamata. Pazite, dobronamerna sugestija. Ako budete uredni, imate šanse da vam kamate budu otpisane kao i svima drugima. Ne. Nismo ušli u to. Nismo mi ušli u to. Imate, niste pročitali sporazum do kraja, imate. Šta je najjači utisak? Znači, vlada bila korektna. Vlada je bila korektna u tom smislu što je, znači, Vučić je stvarno prema Partizanu koji reprezentuje... Mislim, ovaj iz Aparke i da Vučić... Koji reprezentuje Srbiju i Beograd u Euroligi, bio je prvak Jadranske lige i prvak ovog domaćeg takmičenja, zvao NIS i Telekom da daju sponzorstvo Partizanu. U normalnoj zemlji, bilo bi normalno. Normalnoj zemlji sa dobrim tržištem, uticajem reklama na prodaju proizvoda i sve, bilo bi verovatno samo po sebi interesantno da budete sponsor nekoga ko je šampion. Međutim, to ovde nije dovoljno. Potrebna je i politička blagonaklonost. Vučić je tog momenta pokazao državničku neku sposobnost i iako je ostrašćen zvezdaš, zvao je za Partizan i obećao je da će preko svojih nekih uticaja još napraviti aneks ugovora sa Telekomom, što je i uradio da se poveća taj osnovni ugovor za 200 i još naći neka javna preduzeća ili određene sponzore da dobijemo još 200. I on je tu... Telekoma dobili još 11 miliona dinara. I on je tu svoju obavezu i reč datu držao sve dok mu publika na utakmici nije pevala. Kada je počela da mu peva, on je, vidim, bio instruisan da sam ja to organizovao i prestao je da pomaže. Uz neke poruke da je on tako nešto nije zaslužio sve. S druge, meni se priča ovde da reketiram i državu, cilujem državu, da reketiram javna preduzeća i sve. S druge strane, upravi Crvene zvezde je brat Aleksandra Vučića, Andrej, koji kad ode od nekog privatnika da traži par... To je sramota što pričate, gospodin Vujošević. Taj privatnik... Verovatno, ne može da... Sramota, gospodin. Pustite da kažem sramota. Pustite da kažem sramota. Što ja ne bih rekao da je to sramota. Pa vi kažete posle. Opet se nepristojni ste i nekulturni. Prekidate stran. Dobro, evo večeras učim kulturu vas. Čuvenog kulturološkog bumbara. Kasno je, kasno je.
nama za neko veliko učenje. Uglavnom, tamo kad ovdje kod onog tog privatnika, ovaj zna da je to brat Aleksandra Vučića, sigurno da mu Aleksandar ne daje te, ili pretpostavljam te akreditive, da mora da da pare i sve, ali ovaj shvata da neka vrsta sine kure prema njemu ide ukoliko se idu puno radije da sponzorišu Crvenu zvezdu nego Partizan. To je činjenica, ovi privatnici. I velike pare dolaze i na takav način. Čekajte, kako ste... Može se odgovoriti na ovu klevetu i na vas? Evo, izvolite. Odlično. A šta Vučić, Andrej Vučić ništa para nije donao? Gospodin Vujošević, to je fenomen Vujoševića. Malo pre sam rekao ključnu rečenicu. On i kad vas hvali, i kad vas kudi, uzima vam pare. Znači, reketira. Siluje. I Srbiju, i državne funkcionere, i vlade, koji mu se odupru, on onda napadne i ide na ličnu diskreditaciju, siluje i sudije na terenima i tako dalje. Ali ajmo na gospodina Andreja Vučića. Na banji si pogotovo, kad ste bili doživotno isključeni, što ste udarili sudiju. Ma ne veze, pa to je moja biografija, pa šta? Pa šta? Kad ste štipali Jucu 90. godine, kad ste izbacivali Peđu Bojića tamo... Jer ste ga vi pujdali da krade FNP tada. I to ste stalno radili. Pa vi ste mrežu... Pa vi ste uništili regularno srpske košarke. Samo da odgovorim za gospodina Andreja Vučića, molim vas. Ne, ovde sad mesno da kažem lako noć. Molim vas. Dobro, vi se ponašate kao da... Kao da... Kao da vam uopšte nije nezgodno, kada bi vam ja rekao, kad sam pročitao vaš intervju u Vremenu, zapita se, pa da ne odleto što je vi kod Miškovića, ali ajmo na Andreja Vučića. Ništa, ništa, ništa. Ne, ne, recite, zato što nisam dobro čula ni ja ni oni. Gospodin Vujošević, zameni tezu na prostom primeru. Ma koliko se on cinično ponašao, čuje on dobro. Čuje on dobro i vidi on dobro. Pa čak i ja mu ne želim bolest, mislim da je manje bolest nego što jesi i da je to isto deo marketinga, ali ne vezi. E, samo da vam kažem, ne želim nikom bolest, pa naravno... Ajde, izgovarajte to što morate oko Andreja Vučića pa da završite. Kako je on simulirao sad funkcionisanje brata gospodina Vučića? Evo na prostom primjeru. Svojevremeno zakazuje se večera u kući predsjednika košarkaškog kluba gospodina Danilovića, na koji je i gospodin Vujošević. I naravno, tu večeru dolazi tadašnji predsjednik države, gospodin Tadić. I naravno, nakon toga, na tu večeru dolazi vlasnik MB Pivare. Nije tako. I naravno, već sutra dan MB Pivara postaje sponsor Partizana. A ko vama to javlja? Ja nemam ništa protiv. A ko vama to javlja? Ja nemam ništa protiv, Mišković. Ja nemam ništa protiv. Ja nemam ništa protiv da vi tako funkcionišete, ali mi ne funkcionišemo tako i nemojte napadati, to je sramota i treba se, ipak sidite, vi ste čovjek u ozbiljnim godinama, pozivate čovjeka koji nema veze s tim. Ja vam kažem, gospodin... Što ga niste dobili u klubu pre nego što je Vučić došao na vlast? Pa eto, desilo se... Ne, čutite se, ne bih je Lana, da. Da. To što ste vi loše informisani... Nikad nećete saznati što je bilo poslano, sve najbolje...